poraz. Samo lekcija. Pogrešan put, 100. put, stoji prvi prava vrata, jer sam šampion neuspjeha prvaka. Dejane, hvala što si izdvojio vremena za mene. Evo, nalazim te u dobrom raspoloženju. Mađarska, Budimpešta, Ferencvaroš, evo tu si već 6 mjeseci. Malo si se i aklimatizirao, prošao je jedan prelazni rok. Kako se osjećaš, kakva su očekivanja? Hvala na pozivu i sa velikim zadovoljstvom sam se odazvao jer pratim vaš rad. Gledam, slušam šta radite, to su neverovatne stvari i još jednom svaka čast za celu organizaciju i sve što ste zamislili ste i ostvarili, ali siguran sam da se neće se zadržavati na tome, da ćete ići dalje. Od sveg srca vam želim sve najbolje. Ferencvaroš, da, Budimpešta, jedno novo poglavlje, ozbiljnu istoriju klub ovo ima, ozbiljnu istoriju, ispisao ga je decenijama, ove godine i 125 godina postojanja Ferencvaroša, tako da je kao godina isto bitna. Naravno da su očekivanja velika, ide se u novo prvenstvo, u drugi deo, pripremne pod fenomenalnim uslovima urađene, prelazni rok, ono što su rekli, to su i uradili u rekordnom roku. Je bilo tu, dosta promjena u prelaznom roku, bilo je velika pojačanja. Da, bilo je u letnjem, dosta igrača u letnjem, znači krenulo je neka, nisu se zaustavili, iako oni 5 godina zaredom osvajaju titulu, nisu se zaustavili, idu dalje, gledaju da ponovo, da, iskorak i hoće nove igrače, hoće nove targete, nove ciljeve, da uradimo ono što je najbitnije da bi imali početnu tačku, a to je osvajanje prvenstva. Vidio sam stvarno, infrastruktura je savršena, novi stadion. Želim susreću. Hvala vam puno. Ajmo mi na početak, vratio bi se na početak. Zemun, odrastanje, mama i tata direktno uključeni u nogomet. Mama isto, koliko sam pročitao. Kakva je bila poveznica? Kako je tu krenulo? To je bio Zemun. To je sve bilo lepo i dečački. Moji roditelji su igrali fudbal. Kada su se upoznali, počeli da se zabavljaju, venčali, tu su stali oboje, tako da ja nisam imao prilike da... Niti su oni mene forsirali, jednostavno od malena je lopta bila, ta igračka lopta je bila početak i kraj dana. Jedno normalno odrastanje u jednoj normalnoj familiji sa dobrim i jakim stavovima, tako da sam ja njima zahvalan pre svega što su me vaspitali na način koji su me vaspitali. Znamo i mi kako je tada bilo, verovatno je sada drugačije, vremena se menjaju, ali ja sam presrećan na način na koji sam izašao iz tog doma, na način na koji sam se predstavio kada sam otišao da počeo da igram fudbal na način koliko volim familiju, na način šta sam preneo na moju decu, tako da jedna velika zahvalnost za Boru i za Dragicu. Ali u to vrijeme je bila jedna velika dilema između folklora i nogometa. Daj nam malo to razjasni. Malo mi nije poveznica nekakva. Ovako bi nekad vidi, sad ne bi nikad rekao da ja mogu da igram folklor, jer tako? Malo sam kamen, malo sam jači, sad je elegantnije i popunjen. Ali tada mislim da je ta koordinacija dosta uticala posle toga i u fudbalu. Da, to je lepo druženje. Znači, misliš da je pomoglo? Pa ja mislim da jeste, ja mislim da jeste sigurno i to je nešto što te naučilo i druženju, naučilo te socijalnom životu, da ima i drugačijih, da ima i različitih, da ima i drugačijih karaktera i to je bila jedna zabava, to su te probe bile gde si uveče išao, ja sam išao i na trening, pa sam stizao uveče da idem na probu. I koliko je to trajalo? Pa trajalo je sigurno 3-4 godine. Pa to je ozbiljno. Ozbiljno, da, od neke, ajde da kažemo, od 12. pa do 16.
dok se nije ušao u prvi tim, da jednostavno ne možeš da postigneš jednostavno. Paralelno ne možeš. Ali sigurno da je i to jedan lep period, dosta upoznavanja, dosta tih proba, par putovanja što sam stigao da odem zbog obaveza. Da, otvorilo ti drugačije, da vidiš da postoje nešto i drugačije i drugo od fudbala. Naravno. Majka, osim što je specifično da je igrala nogomet, negdje sam pročitao da je skupljala kompletno sve što se tiče tebe. Od prvog dana, od kada sam počeo da igram za... Znači, kad nije bilo po novinama... Ne, nije bilo po novinama, imam sigurno njenih 12, 13 velikih, sveskih, to je A4 format veliko. To su neke bilješke kako... Bilješke, da, od prvih utakmica gde sam počeo sa teleoptikom kao mali da igram, pisala je datum, pisala je protiv koga igramo, kako sam igrao, koji rezultat je bio i tako do momenta dok nisu krenuli sa 16 godina isečci iz novina, da, nije pisanje, ali je stalno svaki isečak, svaku utakmicu je skupljala, lepila i to sam koristio dosta u mojoj biografiji. Dejan, su iskoristili dosta tog materijala i to je unikat, onako, to nije bilo da su oni mene gledali kao dolar ili euro koji hoda. Ne, jednostavno su uživali u tome, dali mi podršku, nije uvijek to bilo sjajno i bajno, ali sam imao ozbiljnu podršku, svaku utakmicu su dolazili da me gledaju, dok nisam otišao iz Crvene zvezde. Ok, kad sam počeo za prvi tim nisu išli na gostovanja, ali svaku utakmicu na Marakani do moje poslednje su bili tu, su bili prisutni, da. Da li misliš da je mama imala taj majčinski predosjećaj da je vodila bilješke za jednog koji će postati najtrofejniji nogometaš Srbije? Sigurno da majke osjećaju nešto drugačije. Misliš da je od početka znala da će se nešto dogoditi? Sad, da li je znala ili nije znala, ali taj osjećaj majka, ja mislim da majke dosta toga osjećaju. Nekada kažu, nekada ne kažu, ali jednostavno, eto, to je tako bilo spontano, sa dosta ljubavi pisano, sa dosta vere, bez ikakvog guranja, bez ikakvog forsiranja. Možda je i to neka tajna uspeha. U tvojoj knjizi si spomenuo jedan od primjera neodlazak na ekskurziju. Znači, to je bilo milion primjera kad si bio zakinut u nekom svom privatnom životu i da je to jako težak i trnovit put. Pa kako si se osjećao tada, kakvi su bili ti počeci i kad si shvatio u stvari da ćeš cijeli svoj život posvetiti nogometu? Da. Odricanje je sastavni deo sporta, mislim da je sastavni deo i života, jer ti imaš na raznim granama odricanja. Ako ćemo pričati samo o tom dečačkom odricanju, da, to su ekskurzije, to je biti ispred zgrade do 10, tada 11, a ne ići u 8 i 9 da spavaš, zato što sutra ujutru imaš trening, odricanje kad dođe zima, pa ti treba sat i po vremena do treninga, pa ti treba sat i po vremena nazad, pa ideš u školu, pa ti dođe par momenata kad kažeš, wow, ne mogu ja ovo. Ne, onda je to odricanje, onda nastaje ta borba sa samim sobom i opet kažem, odrastali smo u jednoj normalnoj familiji, skroz da kažem skromnoj familiji, ali se ne želim. Mislim da mi je to i pomoglo da shvatim brzo neke stvari. Ubrzo sam shvatio da će fudbal biti moj život, jer jednostavno u momentima kada kreću sankcije, u momentima kada se svakakve gluposti dešavaju oko nas, ti si klinac, ne shvataš patnju tvojih roditelja, kako oni egzibiciju i kako oni magiju moraju da prave u tom momentima da bi te obezbedili bilo šta, ostajanje bez posla i moj debi sa 16,5 godina i prva plata gde sam rekao vi više nećete raditi to što radite. Otac da ide da radi kao vulkanizer od 8 do 8 uveče, a majka da secka salatu u nekom brodu u restoranu u Zemunu i onda kada sam dobio svoju prvu platu, rekao sam, to više nećete raditi, to mi je bio cilj. Tako da ja nisam imao da li ili ne, ja sam imao samo odgovor da. Ajmo se još dotaknuti prvog kluba, to je bio FK Zemun.
nekakva informacija da su 89. procijenili da si netalentovan i da nisi spreman za tu selekciju. Da li je to istina ili to je igrom slučaja? Pa igrom slučaja, mislim da je to takav moment u tom trenutku bio. Otišao sam na probu, tu mi je bilo blizu, stvarno blizu naselja gde sam živeo, blizu mojih zgrada, Zemun, išao sam dosta puta gledam Zemun, jer smo tu sam odrastao na nepunih kilometar, važnostnom linijom je 500 metara, kilometar mora napraviš malo krug oko bloka. I otišao sam i da, posle prvog treninga su mi rekli da nisam talentovan, jedino što mi je ostalo u lepom sećanju je bio taj čaj posle treninga sa dosta limuna, onako sladak, bilo je hladno, ali ubrzo je došlo rashlađenje jer su rekli da nisam talentovan, da mogu da idem u neki manji klub, pa kad budem bio bolji da dođem kod njih. To je taka bila procena. Teško mi je palo, ali nisu odustajali. Majka tamo gde je radila. To su godine. Pa to su godine. 8, 9, 10. Pa ajde, ako si rekao 89, to je 11, ja sam 78. To je manje to, 10, 11, 12 godina. Osjetljivo razdoblje. Osjetljivo, ti kažeš, ako nisam za Zemun, onda verovatno ajde da menjamo sport. I onda je majka bila uporna, radila je u INSI, Industrija satova Zemun. I tu je bio jedan kolega koji je bio i golman, ajde da kažem, ili je njegova supruga radila zajedno sa mojom mamom, je bio golman u Teloptu i rekao neka dođe na probu kod nas. I tu sam došao, pa ajde, posle 2,5 meseca ubeđivanja, ajde da odem. Otišao sam i to je bio Dragan Šipka. To je čovek koji je posle prvog treninga rekao samo da tad je, i dan danas postoji te anegdote, donesi 2 slike i krštenicu da bi te registrovali. Registrovao mi posle nepunih 8 meseci, ja sam završio u Crvenoj zvezdi, tako da Dragan Šipka je taj koji je imao taj dan možda bolje oko od svog kolege tamo, ali to je put koji je bio takav. Ja ga prihvatam, ja se ni na koga nisam niti naljutio. Sigurno posle sam upoznao ljude koji su radili u Zemunu i onda smo malo bacali šale gde su udarali, pošto isto i Kežman u nekoj sličnoj situaciji bio, pa je otišao i Keža, otišao sam i ja iz Zemuna, mislim, nismo se našli. Isto niste prepoznati. Dosta tu je bilo težine, ako možemo da kažemo i neke finansijske za klub, sigurno bi bilo dobro, ali okej, to je takav dan bio, tako je oko bilo. Ja sam zahvalan stvarno svima, ja sam bio stvarno mali, ja sam igrao za kadete, bio sam petlić. Ali Dragan Šipka, kad god je mogao, on me ubacivo, dok jednog trenutka malo nije krenulo da se priča o meni i onda odlazak u Zvezdu i verovatno to je... I onda dolaziš... Pa da, Toma Milićević koji organizuje prijateljske utakmice tokom zime. Znači, veoma brzo se tom pasa parola, kako se to ide. Toma Milićević je bio trener petlića Zvezde, i on organizuje 2 prijateljske utakmice u sali Zvezdinoj. Ona je bila iznad moje doskorašnje kancelarije gde sam radio kao šef stručnog štaba u Zvezdi. Iznad ima rukometna sala. I organizuje dve utakmice na male golove da dovede ljude da me pogledaju ovi iz Crvene zvezde. I tako kreće priča gde oni insistiraju, onda se pojavljuju tu i neki drugi klubovi. Tu onda moj Ćale dobija malo na važnosti, na jačini. Da, nudili su posao Ćaletu u nekim drugim gradovima da dođem, da me uzmu, ali ne, opet nije dolazilo sumnju ako Zvezda pozove, to se ne uzima u opciju kao šta ću mu odgovoriti. Prešlo se u Zvezdu i onda se kreće od petlića. 2 godine sam još igrao za petlići Crvene zvezde i kreće taj jedan brzi put. I onda kreće, sad dolazimo na ono glavno, već lagano profesionalizam, znači sa 16 godina debitirat u onakvoj ekipi, prije 2-3 godine si skupljao lopte i gledao onu generaciju 91. i dolaziš među njim. Da. Kako je to izgledalo? Cela omladinska škola. Zvezda te brzo nauči šta je, kolika je i šta će očekivati od tebe u budućnosti. Sigurno je bilo talentovanijih dosta igrača od mene u mojoj generaciji. Ne sigurno, nego 100% je bilo talentovanih i boljih igrača, ali to odricanje i taj rad
na duže staze se pokaže se kao dobro. Tako da 4 godine u Zvezdi u mlađim kategorijama, 3,5, 4 sa 16,5 godina, Ljupko me stavio protiv OFK Beograda tamo u rezultatu koji je bio goreći u tom trenutku, 1-2 za nas, vodili smo. Ozbiljno je tada liga bila, ozbiljni momci. I ti 16 godina. 16,5 godina, tačno 16,5 godina, 11. februar 95. godine. Tačno, ja sam 11.9.78. I tu se otvara, tu se kreće, kako ja kažem, raketa, 3 godine i posle 3 godine sam otišao iz Zvezde. Znači, dosta toga se izdešavalo, bilo je brzinsko odrastanje, imao sam fenomenalnu grupu momaka okolo, mogao sam da vidim koji je dobar primer, koji nije, imao sam zaštitu od kluba, imao sam stvarno jedne fenomenalne uslove za napredovanje. Sad, u mom stafu je Nenad Sakić, neko ko je tada 94. došao u Zvezdu i bio moj, da kažem, moj stariji brat u tom trenutku. Sigurno da ja i mojim ponašanjem sam dao njima do znanja kakav sam momak i onda sam stvarno imao fenomenalne saigrače koji su me zaštitili i dali mi mogućnost da pokažem najbolje. To je bilo, znači, od 16. do 19. godine. I streloviti uspon, dolazi ponuda Lazija, tadašnjih 25-24 miliona maraka u današnje vrijeme. Ja ni ne znam kako to izračunat. To je nevjerovatno bilo u tim trenucima za jednog dečka od 19 godina. Ako kažeš sad prepoloviš to na 2, kažeš 12,5 ili 12 miliona eura, nije nešto strašno, ali u tom trenutku 25 ili 24, 25 miliona maraka je bilo... Ekvivalent za danas je... Ne znam, da, i 150 možda. Ne znam, za one uslove odakle dolaziš je bio ogromna svota novca. Ogromna svota novca koja je... Transfer se morao realizovati na moju veliku sreću. Sećam se kad sam sleteo u Rim na preglede, naravno privatnim avionom, prvi put, leti što je Kranjoti poslao, rekao samo dovedite mi tog malog da vidim za koga sam ja dao tolike pare. Da me vidi, lično da me vidi, pošto on me nije, naravno njegovi skauti, Sven Goran Eriksson, Mancini i Siniša su dosta uticali na moj dolazak tamo, skauting služba i on je samo rekao ok, sve vam ja verujem, a dovedite mi tog malo da ga ja vidim ovako uživo, da vidim zašto sam ja dao 25 miliona maraka. Tako da kreće ta epizoda u Laziju u jednom Dream Teamu. Dream Team. 14 igrača je dovedeno to leto, ne znam se ko je više plaćen, ko je jači ugovor imao, ko je bio veća zvezda, ali se napravila jedna dobra hemija od samog starta. I ozbiljni rezultat. Da, ali to je zasluga Sven Gorana Erikssona. Mislim da taj čovek u tom momentu je samo on mogao da vodi tu ekipu i niko drugi. Veruj mi, kad ti kažem, veruj mi. Izraziti individualci, Nedved, Bokšić, Almeida, Mancini, Salas, ti, to su sve veličine, Conceição. Onda sledeće godinu posle dolazi Veron, taman tu godinu kad uzimamo titul, ali prva godina je Couto je bio isto tu, Siniša, oni su isto dovedeni i to leto. Uzima se kup pobednika kupova, koji je ujedno bio i posljednji kup pobednika kupova. 99. 90, da. To je sezona 98-99. I to je zadnja, znači, tog formata. Kup pobednika kupova je bio posljednji 99. Protiv Majorke smo uzeli, sa nepunih 20 godina sam se 20, da, to je bila 99, a 20 godina sam napunio i popao se već na belo postolje koje sam do tada sanjao i gledao. Tako da je veoma brzo krenulo to odmah na leto Superkup protiv Manchester Uniteda, nešto što sam gledao tu utakmicu kad su oni osvojili protiv Bayerna u zadnjih 4 minuta 2 gola. I onda se igrao protiv tih momaga, Dwight Yorke, David Beckham, Neville, Paul Scholes i ta ekipa. Ozbiljna priča, ozbiljna. I sad igraš protiv njih. Pre godinu dana si gledao to, bio ti je san. I onda to mora da poštuješ. To je za ogromno poštovanje. Desi. Samo se uštineš i vidiš desi. I želiš da ostaneš tu. Želiš da ostaneš na tom nivou. To je ono o čemu smo pričali da onda ide onda tek idu napori.
onda tek idu I napori. pritisak, i očekivanja, očekivanja, i uloženi novci na I kraju. uloženi, i onda je to pritisak. Jednostavno hoćeš da budeš na vrhu stalno. Iz sezone u sezonu je dokazivanje. Šta je klubu da plati 15, 20, 30 miliona i da dovede nekog na tvoje mesto? Ništa. Zato da je tvoj posao je dosta teži da opstaneš tu desi. Ja sam uspeo to 6 godina sa Lacijom, skoro, i skoro 10 godina sa Interom. Ja sam promenio samo 2 kluba i sebe smatram stvarno jednim istrajnim momkom što se tiče toga, jer sam svake godine sam igrao. Bila je ta pauza 99-2000 kao stranac, gdje sam bio 4. ekstra komunitario ili ti van Evropske zajednice i bio tog momenta, tog bombardovanja i nisam razmišljao o fudbalu, jednostavno mi je fudbal bio na zadnjem mjestu i tih 6 meseci je bilo neka pauza, nešto da stavimo u zagradu ako mogu. Pre i posle toga sam na moju sreću stvarno igrao, kod svakog trenera. Idemo dalje. Znači, Lazio, osvajanje duple krune, drugi najveći uspjeh u klubu, međutim dolazi do laganog pada, financijskih problema, remeti se atmosfera i osjeća se da je lagano Lazio u nekakvom padu. I tu se dogodio prelazak koji je bio u Inter konačno, ali je bilo više klubova tako zainteresirani i tu je bila nekakva i zavrzlama, pa daj nam malo razjasni tu situaciju kako je bilo. Pretpostavljam traumatično tih dana. Nije traumatično. Veliki su izazovi bili. Žao mi je zbog Lacija, jer je to bila u tom trenutku jedna fenomenalna pjaca. Za živet, za igrat. To je top, over the top, znači maksimum je bio ti uslovi, taj sportski centar u tom momentu kao Space Shuttle. Način putovanja, način igranja, način svega funkcionisanja je bilo fenomenalno. Sigurno da niko nije mislio da to može da ima rok. Nažalost se desilo, bilo je finansijskih problema i onda su polako počeli odlasci, počela se menja i politika kluba i unutar kluba i dolazimo do momenta da ja ulazim u posljednju godinu ugovora i kao što si ti rekao, dosta klubova se javilo. Dosta je tu bilo i konkretnih ponuda. Juve je bio blizu, ili tako? Da, Juve je bio blizu, da. Bio je blizu, mnogo blizu. Skoro gotovo. Dobro, ne moramo u detalje. Nećemo u detalje. Ne mogu u detalje. Ovo je skoro, ali jednostavno neki unutarnji osjećaj. Javio se naravno i Inter i tu je bilo još da ne mešamo neke klubove, isto iz Italije. Pričao sam sa Mančom i nekako mi je ajde da kažem, nije bila presudna, iako me već vuklo ka Interu, ali je rekao, vidi, imam utisak kako odeš tamo da možda napišeš istoriju zlatnim slovima. Tako da sam rekao, okej, Mancini, da. Mancini i onda, naravno, ajde da kažemo da sam negde i znao da je bilo priče da će on možda od leta doći i ajde da kažemo da su nam se putevi opet slučajno, pod navodnicima, ukrstili. Ako se u životu može sve nazvati slučajnim. I krenuli smo da pišemo istoriju. Prešao sam, da, bilo je, hoću ili neću, ugovor su predali 5-1, u 1 je bio zadnji dan prelaznog roka. Taj vozač koji posle toga naravno bio sam u klubu, 10 godina smo se znali, on kaže da mu je to bila najteža vožnja od kluba do Saveza, jer je bio na rezervi, a falilo je 15 minuta do zatvaranja. Kaže, da, nisam stigao, verovatno mi to ne bi ni jedan navijač Intera oprostio u istoj, tako da je stigu 5-1 je predao ugovor i ja sam spremao sa Lacijom utakmicu, ne znam, protiv nekoga, a završio sam u subotu, zadnji dan prelaznog roka kod Zakeronija, fenomenalnog trenera i čoveka s kojim sam i dan danas u kontaktu. Jednu zahvalnost mu dugujem, neverovatnu. Ja sam spremao onda Sijenu, subota, i pitam me, možda igraš? Naravno da mogu. Tako da sam odmah sutradan igrao za Inter, vatrno krštenje, jedan osjećaj, prvi put kad staviš nogu na San Siro. Mislim da mnogo težak stadion, veruj mi. Taj stadion je pojao... Kad igra Milan ili kad igra Inter? Ne, San Siro. Znači, da li je Milan, da li je Inter, mislim da je taj San Siro pojeo i mnogo bolje igrača nego što sam bio ja.
Znači, taj pritisak, taj ambijent, navijači, zahtevni, taj pritisak je pojeo. Na primjer, u Interu, Zedorf, Pirlo nisu uspeli, a su zato posle toga ispisali sa Milanom. Ali njihov sudar sa San Sirom nije bio baš najbolji. Tako da, ta prva utakmica je sklonila sve barijere tog San Sira i mene, jer sam znao, ja to zovem kao Milanska skala. Znači, derbi u Milanu, igrati u Milanu na onom stadionu je stvarno spektakl. I uživo sam, sklonio sam te barijere, pobedili smo i polako se dolazi do prvog cilja, to je ulazak u prve 4 ekipe, ja sam došao kad smo bili 7. Ušli smo među prve 4, imali smo kvalifikacije. I za Ligu prvaka. Kvalifikacije smo ušli, predzadnje kolo, zadnje kolo, bio je tada i Adriano, je došao i Inter i on se vratio sa pozajmice iz Parme, došao sam ja, nas dvojica smo stigli na zimu i uspeli smo sa 7. mesta, dođemo na 4. dolazi Mancini, mi ulazimo u Ligu šampiona preko Bazela i tako kreće ta era Mancinija, posle toga Josea. Mogu se samo vratiti sekundu. Naravno. Alvaro Recoba, 11-terac. Možemo to sad malo razjasniti. Da li je to istina? Jeste, istina je. I zašto ne voliš pucati? Ja ne volim penale. Ne volim penale, ne zašto se plašim da šutnem, nego zato ako omanem, bit će mi mnogo veće razočarenje nego što će mi biti zadovoljstvo što sam dao gol. Ali se nisam krio, šutirao sam i kad su bili posle 90. ili 120. minuta, kad god je to trebalo, ali nisam. I on je došao na 3:0 i dao mi loptu, ja kažem, vidi. Ako si ti taj koji će da šutira penal kad je 0:0 i 90. minut, ti ćeš biti isto taj koji će da šutira na 3:0 85. minut. Ja tako gledam stvari. Znači, šta sad je lako na 3:0 da ja uzmem penal i da ga šutnem? Ne. Za mene uvijek treba da šutira onaj koji će šutirati u 90. minutu na 0:0 i gol koji mi treba da pobedim, osvojim, donesem trofej. Potpuno se slažem. Ko je taj šutira i na 5:0 i na 0:0. Tako da sam ja rekao, Čino, tvoja levica je magična, slobodno to, dao je gol 4:0. Ja sam posle toga dao golove na moj način, ne treba mi penal. Da se vratimo na taj tvoj način, taj šut, to je stvarno rijetko viđeno. Imao si vrhunski udarac izvana. Nekako mi se čini da si razvijao šut vremenom. Postojao je sve ubojitiji, pogađao si sa sve veće udaljenosti i to u važnim utakmicama. Tu bi spomenuo derbi protiv Milana koja je vjerovatno u fazi u Interu bila najvažnija. Tu si zabio 3-4 ključna gola od 12 utakmica. Kako je došlo do toga i ti pokušaji, ne golovi, sa vremenom i sa tvojim statusom, da li to doprinjelo kvaliteti tog šuta? Kako ne? Po meni sada, s ove tačke gledišta, priprema šuta je 80% šuta. Ja sam imao odličnu pripremu šuta. Znači, to je primanje lopte, distanca na koju si je primio, pozicija tela koja pokriva loptu. Jedna anegdota, ja sam dosta rastao kao mali, imao sam stopalo 43-4 već kao, ajde da kažemo, mlađi kadet. I sećam se Dragoslav Šekularac u toj sali gore, toj zvezdinoj sali gde smo trenirali zimi i Šeki je tu bio, dalje igrao sa prijateljima mali fudbal i to i onda me video i onda je video moj problem da ne mogu da dođem na loptu pravo jer mi je stopalo veliko i onda mi je pokazao kako bi išao na loptu da je vatam malo na spolja, da krivim stopalo, da ne bih zagrebao dole i da bi polako počinio da je sa pune prebacujem i na malo spoljnu. I to mi se svidelo i krenuo sam tako, ali je priprema šuta za to 80% rada. Znači, moja priprema šuta je bila fenomenalna i uvijek sam voleo da probam da je, to se zove presvučem, malo na spoljnu, da mi ode, da krene da beži. Tako da ima dosta golova koje sam dao, baš pre svega zbog pripreme šuta koji je mnogo važan, mnogo bitan, pozicija tela, pozicija noge, stajne noge, izvijanja kuka, podizanje na prste ili ti kad šutneš kako ćeš ispratiti tu loptu svojim telom. Pokušaj, molim te, zamisli situaciju pa završi. Cambiaso s lijeve strane, govorim Schalke, traži dugu prema Eto'u, Prema golman, Militu. Militu.
Izlazi Golo Neuer, da. istrčava, to je jedno 30-40 Iz metara. kruga, skoro sa centra. Pa nije mi Kako? prvi Kako put. si Ja sam u opao? mlađim kategorijama isto tako dao golove. Golman deganžira loptu, ja iz kruga je odmah vratim. Tad smo bili manji, on dođe do 16 metara golman i deganžira da bi došao do centra, ali tako? Meni kako ide lopta, ja iz prve i vratim je. Da, ovo je bio vole. A ovo je bilo... Deki i ovako išlo, to nije bilo... Da, to je ludost neki. Kažu kako lep gol, ja kažem lud gol. Pitaju te kad si ti odlučio? Pa kad sam vidio da ide prema meni, ja sam već znao šta ću uraditi. Znači, volim taj šut, volim tu koordinaciju tog voleja, tog nameštanja tela, krivljenja. Tu je sjelo sve na svoje mjesto. Nije, dao sam, pogodio sam i prečku, dao sam i neke golove sa centra i dao sam posle toga i Đenovi gol sa centra iz prve, možda i teži nego ovaj, 100% tehnički teži. Ovo je bio lep, ovo mi je taman onako kako ja volim da se malo iskrenem i da je pustim onako preko pune. Taman da uđe, a da ne padne, što se zezali svi. Nije pala pre crte. Da. Tako da lud gol, ali tu treba koordinacija. To je ono o čemu smo pričali. To je pozicija tela i koordinacija 80% šuta. Posle neko možda ima jači ili ali koordinacija je mnogo bitna za preciznost. Ti prvo treba pogodiš go da bi dao go. 2010. Zlatno doba Intera, 2009-10. Mourinho, trostruka kruna, znači, ajmo reći, nekakav šlag karijere, pa za većinu vas u toj... Zadnji voz, ne kruna. Zadnji voz, totalno slaže se sa tobom. Kruna ili ti... 90%. Ako ćemo mi da krenemo, sad ti ja da nabrajam, ti ja prvih 11 i ko je ušao. Ušli smo Materazzi i ja, 32, 35. Zanetti 36, Cambiaso 31, Maicon 28, 9. Wesley 30, Milito 31, je to 32. Walter Samuel, Cordoba. Tu smo, znači over Trenta smo bili 90% igrača je bilo over Trenta. I mi smo znali da je to sad i kraj. I, hajde kažemo, kako je išla ta i grupna faza i sve, prošli smo u tom Kijevu, hajde kažemo jedva, ali kad gledaš utakmicu i nije bilo jedva, baš smo se namučili, dali smo ga 89. i 94. Tu smo već 50% Lige šampiona uzeli. Jer da nismo dobili protiv Rebrova i Ševčenka, su igrali u špicu protiv Dinamo Kijeva tamo, da mi to nismo dobili, mi ne bi prošli grupu. Jer s Barsom ste izgubili van i doma nerešeno. Nerešeno, mi smo to trebali da dobijemo da bi igrali, omogućili sebi poslednju utakmicu protiv Rubik Kazana, gde je pobeda nema, ali je Kijev, prvo probleme smo gubili. Jose, naravno, je napravio svoj način, svoj stil, namestio nas kako treba za drugo polovreme. Mi smo od početka do kraja gazili i isplatilo nam se to. To je neverovatno. Znači, 89. i 93. prolaziš, posle toga 3-0 Rubin Kazan. Znaš, to je ekipa koja je odrasla, ekipa koja nije imala probleme unutar slačionice naša. Mi smo ih rešavali kao ljudi. Nama nije trebao direktor da uđe ili Morati da siđe, ne daj Bože Morati da siđe. Znači, nikad nije ni sišao da mi dozvolimo sebi da mora dođe jedan Massimo Morati da nam nešto kaže. Mi smo imali nikad ništa? Ne. Nikad ništa. To je gospodin koji je pogrešio eru. Pogrešio je eru svog bavljenja fudbalom. To je taka dobrota i takav veliki gospodin. U tom svetu ja ga ne vidim, ali on voli Inter. Što on kaže? Ja sam u Inter zaljubljen kao kad je neko zaljubljen u pogrešnu ženu. Ti je voliš, ali te ona u svakom smislu muči. Ali kaže, znajte, kad vas 80.000 ljudi bude vređalo, vi pogledajte gore, ima jedan čovjek koji vas obožava. I onda tu počinje i staje sve, kad se kaže Massimo Moratti. Jedno oličenje gospodstva, lord jedan, koji mu ni jedna reč nikada nije bila van svog mesta. I onda, kad imaš takvog predsjednika, sad mi treba da dozvolimo da glumimo nervozne budale ili da smo, da, u toj slučajnici je bilo ega za izvoz. To su tone ega bile. Ali sav taj ego je bio usmeren ka uspehu Intera. Jer smo svi osjećali da taj čovek i ta publika
zaslužuje takvu godinu. Nema više da li je neko igra, da li ne igra, da li si ljut, nisi ljut. Ne, u tom trenutku je minut kao 90, 90 je kao minut. Znači, svi zajedno, nula problema. Iako ih je bilo, rešavali smo, zatvorimo vrata i izađemo još bolji i jači. Svi smo bili odrasli, nas je bilo 25 fudbalera, mi smo imali 60 dece. Da. I što si rekao, posljednji vlak, većini. Mi smo imali 60 dece, 50 dece. Ovaj troje, ovaj četvoro, ovaj troje, ovaj dvoje, ovaj... Šta sad mi kao... familija, da. Šta sad mi kao... Svako od nas ima po dvoje, troje dece, sad ćemo mi nešto da glumimo, neku silu ili dokazivanje. Kome, šta? Samo sami sebi da se dokažemo da to možemo. I to je atmosfera bila... Posle toga, narednih 20% je bilo Chelsea. U tom najtežem, ajde da kažem, osmina. Ideš Chelsea sa Ancelotijem i sa onom ekipom. Drogba, Frankie Lampard, Ashley Cole, Terry, znači Peter Cech i to, ekipa ozbiljna jedna ekipa gde mi dobijemo 2-1, 0-1 sa monstruoznom utakmicom u Londonu. To ste izgubili 0-1 dobili tamo. A dobili? Znači Chelsea Inter 0-1, dobili sa golom Eto'o, 81. drugi minut. To je utakmica, to je mastermind Jose Mourinha i ajde da kažemo svih nas koji smo tu utakmicu odigrali. Imali smo sreću u žrebu, CSKA, uz dužno poštovanje prema CSKA. Ali poslije Barsa. Ali posle smo se namučili, da kažemo, 1-0 kod nas kući ili 2, ne mogu sad i znam da smo tamo dobili 0-1, veštački teren, hladno bilo, Wesley Sneijder, mala greška golmana. I ide, posle toga, polufinale Barsa. Dream Team, Pep Guardiola. Messi u najboljoj. Najbolji, Ibra, ko je još bio, Xavi i Iniesta, da ne pričamo. Svi su bili aktualni iz te generacije. Dani Alves, ne znam ko je bio levo, Pujol, Piqué, najbolji tim Barse koji je ikada mogao da igra i ti znaš. A igrali ste te godine u grupi? Da, u grupi nismo se pitali mnogo. Nismo se pitali, tako reći, ništa. I dolazi polufinale. Polufinale, sad znaš kako, ne može 2 puta i da bude naš. Ne prihvataš to. Došli smo, pritisak je i na njima, pritisak je i na nama. Mislim da je više bio na njima pritisak, da moraju da prođu i to se i osjetilo. Atmosfera je bila ludačka na prvoj utakmici, nestvarna. Nestvarna je bila. Mislim da smo mi jedina ekipa koja je uspela da okrene Barsu 1-0 za Barcelonu na San Siru. Uglavnom bi se to završavalo 0-2, 0-3, 0-4. Mi smo uspeli da to okrenemo i da dođemo do 3-1. 3-1. Da okrenemo utakmicu i da smo svaki milimetar koji smo imali šanse da ih kaznimo, kazneni. Naravno, tu se namestilo i vulkan u Finskoj, zatvoren aeroprostor, ide se autobusom, oni su putovali 2-3 dana do nas, spavali vamo, spavali tamo, gde su sve spavali dok su stigli do Milana. Sve to može i ne mora da utiče na jedan završni rezultat i onda ide drama. Onda ide drama u Barsi gde ne verujem da ću proživjeti dužih 100 minuta. Ta ste se zatvorili, formacija je bila izrazito defensivna. Ja bi se složio sa, da. Imali smo mi ofanzivni igrača, ali smo igrali defanzivno. Svi ste igrali onda. Igrao je Milito, igrao je Pandev, igrao je Wesley Sneijder. Igrao je Thiago Motta, ali smo svi bili jedno. Mi smo imali ofanzivni igrača, ali jednostavno jačina i snaga Barcelone u tom momentu, to jednog beka igra, Pandev igra drugog beka. O tome ti ja pričam o toj slučajonici gde je bilo to na Ega, ali onda je Samuel Eto'o igra levog beka, kontranogom, a Goran Pandev igra desnog beka kontranogom. I on je počeo, pošto toga je... I od zastavice do zastavice. Pandev je trebao, ušao je Montari jer se Pandev povredio na zagrevanju, ali nebitno Montari je igrao 6. igrača, mi smo se spustali 6. liniju sa, ozbiljna barikada, ali se slažem sa Joseom. Šta sad trebam da dođem i da budem hrabar i da poginem ili ću da se namučim i da prođem? Ja se slažem s time da treba da se namučiš, ne možeš da se biješ protiv jačeg, je li tako? Ali možeš da udariš pa pobegneš, je li tako? Da nađeš načina da kazniš. Branili smo se, Julio Cezar je imao 2 intervencije koje
ja mislim, njegove intervencije karijere. U prvom poluvremenu noktima gde skida Mesiju, koji je takih golova dao bezbroj, uspeva da dodiruje noktima, da skida. Odlazimo u finale i ima tu jedna anegdota, pa sad ako te bude interesovalo, ispričat ću ti. Ali ne pred kamerama. Mogu. Ajmo, molim te, ako može. Finale. Mi smo već uzeli kup Italije. Približavamo se tituli, Scudetu i već smo u finalu Lige šampiona. Već smo u finalu sa Bayernom. Večera Materazzi, Kivu, Wesley Schneider i ja sa suprugama i Jose je otišao sa svojim stafom da gleda finale kupa na stadionu olimpijskom na Berlinu. Igrao je Bayern, sad ćete slagati protiv koga. I dopisuje se Marko, mi ga pita Josea kako je ovo i ono. I Materazzi, kakav mi je stadion, pošto je Marko tu podigao trofej prvaka sveta sa Italijom na stadionu olimpijskom u Berlinu. I on kaže kakva atmosfera, fenomenalna. I Materazzi mu piše i kakvi su ovi. I Jose mu šalje poruku 2:0 za nas. Mi smo igrali 22. maja finale, to je bilo sad, ako prekontrolišeš u arhivi kad je bilo finale Kupa Nemačke, to je taj datum, znači sigurno 10 ili više od 2 nedelje ranije poslao poruku 2:0 za nas. I tu smo svedoci nas 8. Znači, svi sa suprugom. I tako je bilo. I tako je i bilo, da. U lijepom, toplom Madridu. U Madridu igrati, ostvariti takav uspeh na takvom stadionu koji vuče svoju istoriju, koji ima težinu, sa onoliko navijača, onakvom atmosferom i na takav način gde si patio, znao si da patiš, kad si kažnjavao si dobro, svi smo dali stvarno i više, nije trebalo dati ni protiv Barse, ni protiv Bayerna, ne bi bilo dovoljno 100%, morali smo se svi staviti i iskoncentrisati da ego sklonimo i da budemo normalni, da budemo skromni, da budemo manji od makovog zrna. Jose uspeo od svih nas da izvuče. Ja sam mislio da sam dao sve fudbalu, ali on je uspeo, to često ponavljam, tih nekih 20%, 30% nečega da izvuče iz mene neke osobine koje neće odustati, koje će pokazati još zašto je tu, zbog čega je tu. Dali smo svi tih 20% više i na takvu grupu momaka, svako po 20% više, to na kraju dolazi do triple krune ili ti triplete i ostaješ upisan onome što sam ti pričao za Manća, zatvoriš krug i ostaneš upisan zlatnim slovima. Zbog toga se došlo u Inter i 10 godina radilo i branilo te boje. Poštovanje. Evo, do 2010. je sve bilo savršeno. Impresivna karijera koja sa strane od zvijezde pa do 2010. 11. nije baš bilo nikakvih velikih problema. Onda dolazi Rafa Benitez, o kojem sam čuo čak i nekakve priče da, evo, uključujući i Pandeva, da nije baš bio ljubitelj igrača s naših prostora, Španjolac, pa i tu je krenulo nekako zatezanje između tebe i njega. Da li je to istina, da li su to više novinarske nekakve teme, poluistina ili je to stvarno bilo? Sada kad se bavim ovim poslom mogu i da razumem neke stvari. Dosta si stariji i iskusniji u tom momentu. Znaš kako otišao Jose, ostavio prazninu, ozbiljnu prazninu, dolazi Benitez koji sa svojim idejama naravno i sad negdje i razumem. Nešto slično je da kažemo, kad dođeš kao nov trener, isto ovdje u Ferenc kada sam došao, imaš svoje ideje, imaš svoj način, imaš sve, možeš da naiđeš na opozit, na rezistencu, na neprihvatanje automatski, ali to treba proces, treba znati kako, šta, ne možeš da dođeš sa izduvanom loptom, napumpaš i kažeš sad ću ja da vam pokažem kako se igra fudbal. Nismo mi ni loše igrali kod Beniteza, sigurno da je tu bilo razmaka u odnosima. To je sve, da kažemo, se završilo osvajanjem svetskog prvenstva za klubove. Posle toga je predsjednik Morati odlučio da to promeni. Posle samo 6 meseci saradnje,
ne bih ulazio u detalje, ne bih davao veliku pažnju tome. Drago mi je što smo zatvorili taj ciklus osvajanjem svetskog prvenstva za klub uporedno sa nekim zategnutim odnosima, ali sa ove tačke sada gledišta ništa to nije bilo nešto strašno. Kada se igrač, ti možeš da dobaciš donekle. Ne možeš da dobaciš. Ti kad si igrač, ti vidiš samo ono što je na bini. A kada si trener, ja mogu da vidim i ono što je na bini, i ono što je iza bine, i ono što je iza zavese. Ja mogu da vidim dosta toga. Kao igrač vidiš samo to ispred. Tako da u tom trenutku ne kažem da je naš odnos prema njemu bio dobar. Sigurno nije. Sad, dalje njegov prema nama, ako već naiđeš na takvu rezistencu, sigurno da neki trener koji ima svoj pedigre i ima svoju veličinu, osvojio je dosta toga, sigurno da je on nama pokazao zube. Sad, s ove strane, ne mogu da kažem, to je bilo, nismo se našli, ajde da kažemo. Nismo se našli, posle toga krećemo malo drugačije i malo i krenuli smo da se rasipamo i da odlazimo i svako da traži neku svoju sreću u nekim drugim klubovima. Ja sam tu ostao do kraja, imao sam i povredu tetive koju sam na moju nesreću 2 puta operisao. Onda kada sam se vratio i mislio to je to, sad ću da odigram još, dođe trener koji te ne vidi. Meni je to bilo super, ja sam uzeo privatni sa odmora, došao kod Moratija, seli, popili kafu, zapalili cigaru. Jer sam s njima uvijek pio i kafu i cigaru, sad mogu da kažem, ne igram. Uvijek mi je poklonio zlatni novčić. Sednemo i, ja kažem, pres, kako god vi, jer sam 3 puta produžavao ugovor sa njime na kafu, cigaru i ispričamo se. I tako je raskid došao isto za stolom. Tako je. Prezidente, gracije, signore, gospodin ispao. I kraj priče. I to je to. Imam momena da mogu da odem u Fiorentinu u tom momentu, gde je Vincenzo Montella bio trener. I Fiorentina mi je davala 2 godine ugovora. Ja sam rekao, daj mi da razmislim malo, ipak nekako sam i govorio kroz taj Milano i kroz taj Inter, sam govorio ću tu završiti karijeru. Mogao sam da idem dalje, onda sam samo, ja se šalim, probao sam more u julu i kraj jula i onda sam vidio da je isto slano kao u junu i onda mi se to svidjelo. Onda sam rekao, to je bilo to, dosta je bilo. Znači, more je slano, to je odluka karijere. Da, nego uvijek smo išli u junu, malo je bilo hladnije, malo imalo je neku svoju dozu koliko je bilo slano. I onda sam je probao i rekao, vidi, isto je slano, tako da mi se svidjelo to more i onda sam ostao. Nisam bio spreman, iskreno da ti budem, na ostavljanje fudbala. Posle 20 i par godina, ajde da kažemo, high levela, intenziteta, adrenalina i svega, prva godina je bila dosta teška, dosta jaka, emotivno, psihički. Jednostavno ne znaš gde je gelender, ti bi se uvatio, ali ne znaš gde je. Malo onako oko tebe, ako nisi spremio ozbiljan airbag, izgubiš tlo pod nogama. Nije bilo lako te prve godine, ali polako posle toga uhvatiš ritam, sabereš se i idemo dalje. Sad prelazimo sa klubske na reprezentativne. Imali ste sjajna imena u reprezentaciji, ali ne i rezultate koji bi prema mom mišljenju odgovarali tom nivou. Što misliš da vas je spriječilo da napravite nešto više? Sigurno si imao dosta sagovornika ili ti ovaj serijal je imao dosta sagovornika iz Srbije koji su igrali za reprezentaciju. Ne verujem da će bilo ko od nas nešto ružno reći ili da će bilo ko od nas reći nešto drugačije. Jednostavno žao mi. Meni je žao te 98. bio sam priključen toj reprezentaciji. 2010. me srce boli i dan danas. Ta ste bili blizu, je li tako? Pa kako ne? Mislim, 2010. to je ta generacija sa velikim Radomirom Antićem na klupi. Kvalifikacije fenomenalne. Ta grupa momaka, nas 15-ak je, mister nije menjao mnogo, držao se te standardne, uigrao nas, poznavali smo se do maksimuma i ta utakmica protiv Australije, šta smo mi promašili, kako smo mi uspeli da ne pobedimo tu utakmicu, meni dan danas. To je najlepše poluvreme koje sam ja odigrao za reprezentaciju, gde sam uživao, a svetsko je prvenstvo.
sam rekao, konačno smo došli do toga. Konačno smo došli do toga jer smo mi izgubili nesretno od Gane, pobedili Nemačku, koje na kraju, Nemačku smo dobili i Australiju smo pregazili prvo poluvreme da je bilo 0-3, niko ništa ne bi ukrao. I onda se dešava da ti primaš golove glavom sa 13 metara, šutem sa 35 metara, da je trčiš i plačeš i govoriš a šta se desilo ovo, kako je ovo? I onda smanjuješ i od prevelike želje da nama i nerešen rezultat nas je vodio dalje. Mi smo promašili nemoguće, dali smo 1-2 gola iz ofsajda, jedan iz ofsajda, da sudija nam nije svirao penal u zadnjoj sekundi, identičan koji je dao Gani, identičan način nama nije dao i tu se ta generacija zaustavila i da kažem to je bilo to od te generacije, mogli smo da idemo dalje, ušli smo u tu stranu žreba gde smo mogli da igramo i da se borimo, nije bila ona paklena strana i mnogo mi je krivo i žao. Kad bi mogao da vratim jednu jedinu utakmicu u mojoj karijeri, ja bih vratio samo, znači sve bih prihvatio poraz, samo bih vratio tu utakmicu protiv Australije, jer šta smo mi promašili prvo poluvreme, to je nestvarno. I onda nas tako ti neki maleri prate tokom velikih takmičenja, ali ponos mi je i čast bila igrati za reprezentaciju. Mi treba samo da postanemo stalni učesnici velikog takmičenja i onda ćemo polako naići na tu generaciju, na tu godinu kada ćemo to što smo promašili protiv Australije ili protiv nekoga, da nam se vrati pa ćemo dati te... Ali mi mora budemo konstantni učesnici. Ali veruj mi da mi je reprezentacija, taj osjećaj i to što sam nosio, pogotovo ta grupa momaka, Peđa Mijatović, Siniša Mihajlović, Jugović, Savićević, Stojković, Savo, Darko Kovačević, Đorović i Bata Mirković, Jokanović, ta generacija koji su me uzeli ovako kao momka maloga, to nema cenu. Ti momci u mom životu u tadašnjem momentu nemaju cenu što su se pojavili. Te veličine da vidim, da upoznam i dan danas, hvala Bogu sam sa svima u odličnim. Izgubio sam Mihu, ali ljubomorno čuvam njega u srcu. A sa ostalima sam i dan danas, eto, prošlo je dosta sa svima u fenomenalnom odnosu. Tako da reprezentacija je lepo poglavlje. Evo sad kad si se već dodirnuo te teme, moramo spomenuti preminuli, nažalost, Siniša Mihajlović. Pročitao sam puno tekstova o tebi i njemu. Rekao si jednu specifičnu riječ, da ti je bio referentna točka za sve bitne stvari koje si donosio u životu. Da, bitne odluke, bitan primer, bitna podrška i najbitnije kad ti kaže bit će sve okej. Ali on kad kaže bit će sve okej, stvarno će biti sve okej. I onda je to... Pričao sam sa tvojim kolegama pre par meseci isto. To je teško pričati o tome. Kako vreme prolazi, sve više i više kapiraš ko je bio i šta je bio, kolika gromada od čoveka je bio. Većina ne može ni da mu priđe, ni da mu priđe. Njegovi stavovi, njegov način razmišljanja, njegovo poštenje i njegova veličina, dobrota. Tako da Miha nosi jednu ozbiljnu težinu u mom životu i u ovom trenutku ozbiljnu prazninu. Dosta ga sanjam i uvek gledam da dešifrujem šta je teo da kaže, šta je, kako je bilo, ali fali taj jedan minut s njime i veliki, veliki. 2019. Ulazak u Interovu u kuću slavnih. To je jedna posebna nagrada. Kako sad gledaš na to? Prošla je koja godina Internacionale, jedan poseban klub, ti si unutra. Ući u drugi, to je bilo drugo Hall of Fame dodeljivanje nagrada. Prvo, naravno, je bio Faketi, bio je Macola ili ne znam ko, znači ta imena koja su ispisala ozbiljnu istoriju. U tom drugom krugu kao vezni igrač sam bio ja 2019.
Znaš, kad vreme prođe, tek onda vidiš šta je i koliko je. Jer dok traje karijera, ti osvrtanja, nemaš vremena za tim osvrtanjem. Deca porastu od, koristim anegdotu, od ćao tata do desi čale. Znači, od maloga do i glasa kao beba do odrasto čovjek, prođe karijera. Tako i kad završiš karijeru i kad se okreneš i vidiš i kažeš pa nije baš to tako loše i nije to baš tako lako bilo postići. Da, na kraju kad prebrojiš, ja se šalio da moja Ana je ljuta mnogo na mene, svi pitaju što, pa kaže zato što moram da kupim još jedan kredenac da bi morao da stavim ove trofeje, znaš, i onda sam se tako šalio sa svojim kolegama. Dosta toga se osvojilo, ali nije to tek tako Bogom dano i moralo je mnogo da se potrudi. 2019. ušao si u Hall of Fame, ali to glasaju navijači, što je još, nismo seli ti i ja i Zdravko, pa smo se dogovorili da Deki bude Hall of Fame. Ne, nego... Isključivo navijači. Nego je to isključivo Popolo Nero Azzurro. Znači... To je to. Nema dalje. Tu je pobjeda. Biti jedan od njih. Biti jedan od njih. Da. Deki, ajmo se uhvatiti trenerske karijere Crvena Zvijezda. Koliko sam informiran, 3 prvenstva, 2 kupa, Europa se uvijek igrala, ali nije se došlo do te nekakve Lige prvaka, grupne faze, je li tako? Da. Ostavio si ti za sobom puno bodova koji su poslije pomogli Srbiji, je li tako, u nekakvom rankingu, ali ostao je nekakav žal zašto se nije išlo u grupu. Kako ne? Da li je realan ili nije realan? To je bilo moje pitanje. Da li je to realno ili nerealno na ovim našim prostorima? Mi smo navikli da nekad napravimo i nerealne stvari. Je li bilo realno da Crvena Zvezda osvoji titulu prvaka Evrope? Da i ne. Znači, ja sada kad pričam o Siniši, o Jugi, o Biniću, Pančevu, Savićeviću, Belodediću, Najdovskom, Diki Stojanoviću i svim tim legendama, kad kažemo, mi bi se sad složili, da, mogu, ali bilo je tu i drugih ekipa koji su bile dosta jaki i uspelo se. Znači, mi smo navikli da nekako u Zvezdi pravimo neka čuda, nešto što možda i nije realno, ali da, bili smo dosta blizu. 3 titule, iako je jedna pola od vlade, ako ne i cela, zato što mi je ostavio plus 11, dao mi prostora i vremena da skapiram kako to funkcioniše u Zvezdi. Ne treba meni niko da objašnjava šta je Zvezda i kolika je Zvezda, jer je Vladimir Cvetković imao jednu lepu rečenicu kada hoće da ti opiše kolika je Zvezda. Znači, on ti kaže jednostavno, kaže, Zvezda je onolika koliko si o njoj maštao pre nego što si došao u nju. Tolika je Zvezda. Tako da mene niko nije trebao da objašnjava šta je i koliki je klub, jer sam ja od malena naučen i istruisan šta je Crvena Zvezda i kako je u Crvenoj Zvezdi, ali trenerski posao prvi put samostalno, radio sam sa Stramaćonijem u seriji A u Udinama godinu dana, jedno lepo iskustvo iz kojeg sam povukao dosta toga i šta želim i šta ne želim. I imao sam tu razliku od tih 11 bodova dok se nisam malo uhodao. Posle toga stižu 2 duple krune, stiže 16. finala Lige Evrope, 8. finala Lige Evrope, što je po meni jedan fenomenalan rezultat. Upravo ti bodovi otvaraju vrata Lige šampiona, da se ide direktno. Ja nisam uspeo da uđem iz 3 puta. Da li sam imao, prvi put sam ispao na penale, drugi put detalji, opet detalji i detalji odlučuju utakmicu, da li je crveni ili nije crveni, da li promašiš šanse ili ne promašiš, da li primiš glupe golove ili ne primiš. To su sve neki detalji koji se u fudbalu dešavaju. Da li primiš gol u 93. autogol, umjesto da odeš u produžetke i da jednostavno zanemiš, jednostavno doživiš jedan emotivni slom, jer ja sam prvo navijač Zvezde, pa sam trener, pa sam dete Zvezde, pa sam kapiten Zvezde, pa sam sve Zvezde. Znaš, i u tom trenutku je emotivni slom. Znači, ja nisam mogao da se popnem u tunel.
tu iza mene staje moj rad u Crvenoj zvezdi. Neko će kaže pobegao si, samo me interesuje od čega sam pobegao. Od čega ja imam, od čega da bežim? Iz mog rada da bežim, iz moje Crvene zvezde da bežim. Ljudi, slomite. Ja nisam mogu se popne, ja sam 2 dana ležao sa 40 temperaturom, nisam mogu da ustanem iz kreveta. Čovjek sa ogromnim sportskim i životnim iskustvom, a mi smo jedna emisija koja prvenstveno educira mlade o životu ovakvih vrhunskih zvijezda. Kako proći sve te stepenice, kako savladati sve te probleme, kako doći do trona, da li ima nekakva univerzalna formula, da li bi mogao nešto savjetovati, daj nam u par rečenica sad skrati sve ovo što si do sad rekao. Evo, bit ću direktan i uzet ću moju decu kao primer. Imam 3 sina, Stefana, 23,5 godine, septembar 24, Filip, 22 u februaru sada i Aleksandar 18. Prvi koji je otišao je bio Stefan iz Akademije Inter u Inter. To je kao transfer, znači mora se plati. Akademije Inter, on je otišao, počeo da igra za U17 Intera. To su 16, 17, znači on je reprezentativac Srbije u tom momentu, igrač Intera. Dobija poziv za evropsko prvenstvo U17 koje se igralo u Hrvatskoj tada i on odlučuje da prestane sa fudbalom. Ja kažem, okej, stani. Prezime, teško, nije teško, jeste teško, deca u tom dobu nisu baš lagana, ali treba da se izboriš sa time. Igraš zato što ti je tata deki ili bla, bla, bla. Jednostavno si potonuo. Potonuo si i hoćeš da ostaviš fudbal, nisi srećan. U početku mi je bilo teško, zato što sam video da može time da se bavi. Sad, da li će se baviti za ocenu 1 ili će se baviti za ocenu 10, ne znam, to zavisi od njega. Ali će se baviti. Ali će se time baviti. I od toga sigurno živeti, i od toga od njega, koliko će se odricati, koliko ćeš trenirati, će zavisiti. Prva 2 meseca je bilo teško da shvatimo tu odluku. Ali ja sam posle tek vidio koliko je on hrabar. Kad je odlučio da prekine s tim jer nije bio srećan. Znači nisi bio srećan, a meni je njegova sreća najbitnija. Ako kaže da ću ja naći kroz to, ako ga ja budem gurao i na silu mu stavljao obaveze, moraš i to, dete nije... On čovjek završio školu, ima svoj neki put, poznaje fudbal, zna fudbal. Posle toga dolazi Filip. Isto, iz Akademije Inter prelazi u Inter. Golman, glava tvrda, jaka. Vidio primer kod Stefana. Ma nećete mi prići ni na centimetar. Zauzeo lep gard. Možda pričate šta hoćete. Evo ga Aleksandar iz Akademije Inter u Inter. I on isto zauzeo gard. Znači, ali je neko morao, ajde da kažemo pod navodnicima, da bude žrtva, da bi njih dvojica videli o čemu se radilo. I oni imaju fenomenalan odnos. Stefan poznaje fudbal, nestvarno poznaje i on će sigurno time baviti. Čekam ga ja. Sad će on, sigurno će se time baviti. Filip nastavio u Interu karijeru i Filip i Aleksandar su pod ugovorom profesionalnim sa Interom. Filip je u pozajmici na Sampdoriji. U Sampdoriji Aleksandar, kapiten svoje mlade generacije i reprezentacije i Intera, trenera s prvim timom i on ima profi ugovor. Znači, ne zna se, ali mora se ispoštovati, dete. Mora se ispoštovati. To. Znači, ja sam i... Poenta, znači, dete, ako nije srećno, šta, kocku da kotrljam, pa ne može, nemoguće. Ja sam to ostavio na svojoj koži, mene je bolelo. Možda me više bolelo nego njega. Znam, vidim da može, ali jednostavno dolazimo do momenta kako smo otvorili ti i ja intervju. Odricanje. Početna i završna tačka. Koliko si spreman da se odričeš? Znači, šta nisi, zasmetalo je nešto što ti je zaustavilo tvoje napredovanje ili ti tvoju, kako se kaže to, crescita in italijano, rast, tvoj rast da bi bio. Znači, mnogo mora da se sklopi kockica da bi ti postao neko i nešto. Mnogo. Odricanje, prva i završna tačka. Hvala ti puno. Bilo mi je zadovoljstvo. Hvala ti puno. Nadam se da nećeš zakasniti na trening. Neću. Nikad poraz, samo lekcija. Pogrešan put, 100. put, stoji
prava vrata jer sam šampion neuspjeha prvaka.